Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Nemanja Oblaković, vi pratite novi intervju produkcije Balkan Info, sa nama je MMA borac, personalni trener, životni učitelj, life coach i hodajuća nevolja Dušan Ilić. Pozdrav, brate moj, hvala na poziv, nadam se da ćemo sad jebiga da uspemo, brate, ovo. Da, inače, da otkrijemo gledaocima, zadnji put smo snimili emisiju, imali smo 47 sekundi tonskog zapisa. To. Tako da, eto, brate, hvala na pozivu, pozdrav svim znači, gledalcima Balkan Info i to je to, brate, možemo da krenemo lagano. Hvala tebi što se odazvao ponovo, pretpostavljam da ćeš sad biti još nervozniji jer ćeš kroz neke situacije prolaziti ponovo u kratkom vremenskom roku. to, brate, već me drme ono, naš malo adrenalin, tako da, ali ono, bit će to sve sigurno. Kad si zadnji put poželeo da nekom ulupiš lobanju? Ulupiš lobanju, brate, pa... Skoro, kažem ti, u Maksiju i tako, kad izađem napolje, poprilično kad pogledam neke ljude, ono, imam želju, ali naravno, ne znam što se radi, dok me neko ne napadne, jel te, ali ovako, svaki dan vidiš nešto na internetu, brate, što ti iznervira. Šta te baca kad vidiš na netu? Pa, konkretno neki ljudi koji snimaju neke sadržaje na YouTube i tako dalje, ali kapiram da ja nekog nerviram, tako da nikad to ne bi naš ono to uzeo za nekog prebilno šta god, ali kažem ti, ima neki ljudi koji znam da su fejkčina, znači ozbiljno fejkčina, znam ljudi iz prijatnog života, znam priče, znam sve, totalno se drugačije predstavlja na internetu, to me izluđuje, brate, znaš, izluđuje me, brate, haos, jer ja ono što jesam ovde i Ivan ovoga sam, to možeš ti da vidiš, da potvrdiš, tako da ono. To za Maksi si morao da zavodiš red jer si bio u redu. A kako sam ovo dobro rekao? Zamisli, brate, ja brate, bio sa ovoj djevojkom i da pustim lika koji je imao samo dve, pošto mi su, znaš, oni zajedno, kažem, brate, ajde, pođi, naš, uzmi, ono, ajde, ti prvi otkucaj, i on, taj lik, kao, evo, što ti pušiš njega, znači, preko mene, rekao, buraz, ja sam mislio, znaš, ti vi zajedno, rekao, brate, evo, rekao, idi ti, napred, slobodno, ajde, kao, druže, kao, rekao, buraz, rekao, ajde, lagano, i šta mu ti uradiš tu, znači, Maksim, ništa ne možda, znaš da mu uradiš. Kamera, ono, ovo, iskuliraš, ja bih volio se to desilo van kamera, ali nije. I volio bi, znaš, sam sam. Uvek gledam kad sam sa djevojkom, gledam da ne upadam nikom konflikt, je to stres za nju. Jednako su baš krajnje neke granice, ako neko napadne nju ili mene, fizički. Ovako rečim, ako nešto kaže, kad sam sa djevojkom, ono, gledam da iskuliram, zato što, ali upamtim, jako lepo pamtim lica, upamtim i onda to je to. Kad sam sam, onda milina. Da li si je devojka imala prilike da vidi tu drugu stranu? Nije. Pa ona mene bije u suštini. Ja sam žrtva nasilja u vezi. Šalim se, nije imala priliku da vidi. Nadam se da nikad neće imati priliku da vidi. E sad, zbog čega i u kojim situacijama će pravi konobar uvek da udari gosta? U kojoj situaciji, brate? Brate... Kad se iskruči taj lik, ako je sa djevojkama, ako se iskruči pred djevojkama, ja vam kažem, braći konobari, ne trpite to, vi kao kolektiv se složite da to ne trpite. I naravno, ako neko napadne fizički i tako dalje, mislim da treba se vratiti istom merom. Ja sam taj lik koji to nikad nije dozvoljavao. Par puta možda jesam, sam bio u fazonu neiskusa, mlad, slušao neka tuđa mišljenja, onda sam bio u fazonu, onako dođem kući, kažem, što bi to trpao od nekih drugih ljudi, brate, ovome ih postojiš na mesto i to je to, ne treba. Znači, konobari moraju da budu složni, znači, ako je kolektiv tu da, znači, ako neko dira tvog kolegu, odite tamo zajedno vidite ili kažete nekome, razumeš, ne možete to se raditi. Dosta znam situacija gde jedan konobar trpi nasilje, ovi kao, pa jebi ga, brate, ti ga služiš kao sad, šta radim, znači, kao. To ne smije da se radi, brate. Ti si nakon situacije sa gostom i napustio taj posao. Jeste, napustio sam. Da li ti je žao što nije bila još dugotrajnija situacija? Pa vidi, ja da sam sad malo, da mi je ovakva pamet još jače bi ga tukao, brate. Nego sam tad bio klinac pa sam ga ugasio nogom brzo pa sam ga dole udario još jednom i posle sam pobeg u kući. Ja sam bio uplašen zbog ovo policije pošto već jednom bio po nekim merama. Pa i onda sam otišao kući, ali hvala Bogu vlasnik je to rešio i onda... To je to, rekao, sad davan došao opet da završim na neki pritvor i tako dalje, bilo bi baš bez veze. Jesi imao i pre toga, dok si nosio tacnu,
sličnih iskustva? U Vranju nisam, pošto sam radio većinom kao šanker, ali posle kad sam došao u Beograd vidio sam da je veća para kad se kao konova, pa sam tu kao prvo da radim. I eto, radio sam malo, sam i zaradio, sam malo i ono, više bilo nego što treba da bude i bilo. Od obične zarade. Pričao si mi da si imao i zanimljivu epizodu sa trafikom i van trafike. Ma da, to je, brate, tu ima epizoda, ono, serije možeš napraviti, brate. Ono, dušno i serije, brate. Ti mi daj prve dve, tri epizode. Brate, ima tu mnogo stvari, većinu njih sam pričao na internetima, kao što možete da vidite, mislim da je jedan priča kad sam bio Balkan Info, ne mogu se setim, pošto mi je ovo drugi put. Ali u suštini, brate, taj posao je jako, jako ono, težak, pogotovo ta smena od 10 do 6 ujutru i stvarno treba tim ljudima da veća plate, brate, koji tu šljam dolazi uveče, to je nevjerovatno. Tako sam tu svašta imao, iskreno, znači, ono, 3 godine sam tu radio skoro svaki dan, brate, prošao sam tu, ono, sito je rešeto što se tiče ljudi i neki likovi su bili ozbiljni, su tu dolazili, znaš, da prave probleme, iskreno, ponekad sam se, ono, pitan se kako sam, brate, ostao nepovređen, nepretučen ili možda i nešto gore, stvarno sam, ono, imao, ono, petlju da stanem bilo kome tu, ono, se suprostavim, jako neki lik, tako da, ono, hvala Bogu sve prošlo kako treba, živio sam, zdrav sam i nisam više u tom poslu, brate. Jesi imao puno puta onaj osjećaj da sve to radiš za Kurčevo zdravlje? Tačnije je da imaš neku platu 50-60 hiljada u tom momentu, da tip koji je vlasnik toga verovatno ima još 10 trafika i da ga savršeno boli da li će tebe neko izbositi. Tako je, nema 10, ali ima 100, brate. To, kako se zove... Pa nisam, brate, radi previše toga, nego sam bio u fazonu, ja sam imao taj trip pure kao, brate, kao što, no, dođem kući, pa kada se neko iskruči, pa budeš u fazonu, jebude, ti si cava ispod, znaš. to mi je najgrošće, znaš. I ono, uvek ono, stanem za sebe, ali to je taj neki kompleks klinački, brate, kad si imao kao klinac. Sada ono, gledaš da, ono, sad stvarno gledam da izađem iz problema, prvo rečima, ako ne možeš da vidiš, ako vidim, ono, dovoljno sam dugo radio s ljudima i u sportu sam i veliki sam psiholog, iskreno za ljude, i to što vidim po čovjeku da li će neko da krene. I da li postoji velika šansa da krene. Iako vidim da postoji velika šansa da krene, uvek ja krenem prvi. Tako da, ono, više to, ja sam tu dobro zarađivo, iskreno, ne mogu se žaliti, tu su meni ljudi dosta ove častili, tako da, ono, nije bilo da baš zbog plate, da sam nešto ispustio, ne, tako dalje. Postoje li još uvek ljudi koji kupuju pan erotiku? Brate, znaš da ima to, brate. Znaš da ima, ali ja mislim to nikad nisam prodao, brate. Znaš koliko ima tih stvari? Ono, na časopise, taj pan erotika, ima još 5-6 takvih. To smo sve mi uzimali i čuli u kutiju, ali nije smjela, znaš, da to kao napolje. Imalo su neke ukrštenice sa tim nekim golim ženama koji imaju ovde zvezdice i to su ponekad kupovali stari ljudi, brate. Ali pan erotiku neko da kupi, ja mislim da nisam prodao do sad. Moguće da su ono, moje kolege u dnevnim smenama, ja nisam noću. Kad se zavrteš na taj period, ko ti je bio najgotivniji gost da ti je ostao neko u sećanju? Najgotivniji gost, brate. Imao sam tu dosta momaka s kojim sam se ja sprijateljio i da kažemo... znači, zaratio, ali najgotivniji gost, brate, znaš da ne mogu da se setim, majke mi. Sad razmišljam, gledam, imam tu neki momci s kojima sam pričao, ali, brate, ne mogu se setim, iskreno, znaš da ne mogu se setim kom je bio najgotivniji gost i najveći, da kažemo, problem, ali ima bilo dosta i problema i bilo je tu i dobrih ljudi, iskreno, bilo dobrih ljudi, ne mogu da kažem. Šta su te krali najčešće? Pa tu sokove napolje, zato što unutra ne možeš luđi. Sokove su najviše krali i sladolede, brate. Leti. Tako da, ono. Ali, redko, ja mislim da ko mene nisu krali. Ono, ja mislim da to ima baš oštro oko. Kod drugih možda su krali ovaj kolega, ali kod mene, iako ja nisam vidio, brate. Iskreno, ja sam pratio kamere non-stop i ljudi onako prvo vide ko radi, pa ako ja radim, neće da krali, znaš. Znači, kod tebe se ne isplati praviti manjak. Ne isplati, brate. Iako je bio jebiga, ali se ne isplati, brate. Rekao si da si sad u situaciji da ćeš radije pričati sa ljudima ako se može nego udarati. Gde si bio najuporniji u priči, ali ti se nije isplatilo? Jel ima situaciju u kojoj si se potrudio da nekog ne istučeš, ali si morao? Pa ima jedna situacija kada je došao jedan sportista koji se napio kod mene, znači rugby trenira,
I došao kod mene, pošto nešto mi se kuće, kažem, brate, ajde, rekao, beži, on kao, ajde da se bijemo, šta sam ja, ovo nešto, ti sam čuo da si mnogo jak, rekao, brate, rekao, vidi, ja, rekao, nemam stvarno potrebe, rekao, za tim stvarima, rekao, stvarno ponekad pokušam maksimalno što kažeš ti, da, nije ti jednostavno ni dan, nisi u tom hype, ponekad kad si nervozan, treba samo neko te pogleda. I ništa, on ja kažem, brate, ko će se biješ, dođu, rekao, 6 ujutro, i stvarno došao momak sa svojim rotacijama, tu smo se spustili, i, znači ima jedan teren iza trafike, iskreno je jak momak. Ovaj, znači, bacio me na zemlju, kao znači, jarbista, i ja sam ga posle laktovima isekao, okrenuo i ugasio sam ga kokera dole, momci su tu bili sve korektni, iskreno prišli, brate, to je to, gotovo je, ćao. Njega baš sam treo da bijem, pošto sam video da je dobar lik, ali džabe, brate, narkotici izgleda i alkohol izgleda da smo došli malo do mozga više. Ali eto, nije mu se isplatilo taj moment, tako da, ono, njega baš nisam treo da bijem. Jer sam video da su tu momci oko njega baš okej, a vidio sam da i on je loš lik. Nego ego je. Jel dolazio nakon plastične? Nije, nakon plastične operacije, nije. Nažda nisam video nikog posle, to jest video sam dvojicu u gradu, ovako kao nisam posle nikad video. Posle batina tu. Nikad u životu, evo kunem ti se, znači, nikad. Ni jednog čeka s kim sam se onaj potuko tu, manje više i verbalno s kim sam imao sukob, nije naš dolazio. Pošto si rekao da hoćeš da ideš u kost večeras, da li je bio neko koga si baš hteo da biješ? Da, jest. Kako nije bilo, brate. Ima tu neki ljudi, ali to su ti, oni ljudi koji te onako, znači, provociraju i onda tačno stanu kad treba. Znaš, to su ti jajare, znači, najveći. Ima neki ljudi koji sam baš teo da bijem, ali jebira nisu dali povoda dovoljno da se tu uradi, tako da, i šta je tu je, brate. Možda će biti nekad u budućnosti. Prilika, brate. Da li ti je žao možda što si na nekog digao ruku? Ne. I da li si nekad isto kao nekog da nije zaslužio? Ne, nikad. Nije mi nikad žao i neće mi nikad biti žao. I baš mi milo što sam te ljudi istuko koje sam istuko. I na trafici ovako u životu, iskreno, ono, baš sam, ja je stalno sam lik koji pazi šta priča, šta radi. I ako nešto kažem slučajno, brate, uvek ono, si izvinim, brate, razumiješ. Ako nešto kažem, ako se ja zanesem, ja čovjek može se, ono, znaš, zanesi ili nešto loše procenio, ali uvek gledam da usao svoje kljuse, brate, ne čutim i ono, to je to. Ali mi nije žao, nijednog lika kog sam pretekao mi nije žao. Nijednog lika. To je ono što si pominjao i prošli put, samo što jebi ga, neće imati niku prilike da čuje od prošli put, da postoje čak i neki sportisti srodnih sportova koji preko komentara prave probleme, pa se okrene ploča kad se sretnete. Pa vidi, ja sam na tom jednom klipu sam izbacio me EMA Respekt, gde pričam kako sam tukao ljude ispred ove trafike, i dva su napisali, jedan rvač i jedan kickbokser. Taj jedan rvač je obrisao, znači, o komentar, hvala Bogu za njega, a ovaj drugi nije to obriše. I onda sam ga ja našao, i onda je bilo cili mili, šta ovo, šta ono, sve snimljeno, sve videli da vidimo šta se dešava, znači, dobro sam ja nešto tim sportistima. Znači, na ulici ne očekujte od mene, ako vi mene prozivate na internet, ne očekujte fair borbu. E, samo da vam kažem. Nemate fair borbe, neće biti fair borbe. Ja sam mu rekao, brate, ja ono neću da izbacim. Ali dobrišiš komentar i nema problema. Sad se to radio i nikad više. I ljudi jako olako shvataju to prozivanje. Sad gledam, svi se prozivaju na internetu. Svi među se ovo nešto, ono, ovo, što kažeš ti, i prelaze se crte, brate, ono, mislim, stvarno nemaju više ukusa. I evo da obavestim javno sve ljude, i MMA borce, i trenere, i pevače, i glumce, i sve poznate ljude. Znači, ja sam rekao, mene možda prozio neki Petar sa Zvezdare, neki Dragan iz Levosoja, to nije problem, znači, dok on meni užao ne prije nešto mi kaže, nije problem. Na internetu tako pišu ljudi, šta žele. A da mene prozio neki poznati lik, da li je MMA borac, da li je rvač, da li je pevač, da li je glumac, da li je ne znam šta, imat ćete problem sa mnom lično, ja sam vama na internetu da sađam neću, pa ćemo da imamo posle koje je to problem. Znači, tako kažem ljudima, evo ja, za kogoda me pitate, ja kažem sve najbolje, ko, znači, prati moje live-ove, moje intervjue, to zna, nikoga ne vređam, nemoj da uzimam to usta, vidim da je sad počelo to da bude aktuelno, ovaj cava, ovaj nešto snima, ovo, znači, bolje vam je, brate, evo kažem javno, ne uzimajte mu usta. Pošto radiš kao personalni trener, to znači da si ujedno i psihijatar, i još mnogo šta u jednom. Kakvih tu sve ljudi može čovjek da susretne, ili ajde pojednostavimo, kakvih pacijenata ima? Pa vidi, ja sam počeo to od skoro da radim, iskreno. Prvo sam nešto radio tu na
na ovo, ovako, neko me pita sa strane da možda trenera, ja ako vidim da mi lik odgovara ovako s energijom, ko dođe, ako je lik, prihvatim ga, iskreno radim sa ljudima sve, sve što im treba, tu se mi pomognem, da im dam savete i to je to. Ima dosta ljudi ono, koji su, da kažemo, jako fizički nesposobni, došlo mi par puta, ali sve to u redu, dosti čovjek sve to u redu. Naučim, iskreno, napravio sam od par ljudi koji su sedeli za kompom baš ozbiljne zverine, podigao sam opoznanje, tako da ja sam ono, zadovoljan, ako uspijem da napravim, do jednog usrećim i da napravim naš budu zadovoljan, i ja sam uspio, a već jesam, tako da, ono, ali to baš biram ljude. Ko dolazi ovako... Kakvi ti se javljaju? Svakakvi, brate. Znači, ono, lik ti napiše tipa, be burac, koja je cena, ja bi došao, treniram sve, full sve te ispita, izgubiti 10 minuta, i on ti napiše, važi, ja ću doći od jula da treniram, a sad februar. Zamisliti, brate, 15 da čekaš ti 15. I znaš što me jako iritira? Što me jako iritira? To što ljudi kad te pitaju nešto i ti im odgovoriš i on samo sinuje. Neće da napiše tipa, e, ipak neću, znaš, ono, dostao sam, znaš, ili kao neću, samo stavio da pita, razumeš. Znači, samo sinuje i onda se posle javi. E, za takve ljude je posle cena duplo. Znači, ako sam dao 300 euro, biti 600 sledeći mjesec. Pa ti ako ćeš trenirati, ako nećeš, ko te šiša, ja imam ljude pun džak, ko hoćeš. Znači, svako sinovanje duplira cenu. Dupliramo cenu, brate. Posle ide na 1200. Znaš, ono, tako da ako imaš para, daj, brate. Ovaj, da mi krenemo na teme koje su te proslavile ovako u široj javnosti. Šta je muškarcu potrebno pored teretane da bi se žene okretale za njim? Status. Znači, devojke se jako okreću za status, iako i ne mora ništa da govori o tebi. Ja sad apelujem devojkama, ne znači, ako taj muškarac kojima ste vi bile i koga jurite, znači, ako on ima pratioce na Instagram, i ako je uspešan, na primjer, ne znam, borac, fudbaler, ne znači da on nešto vredi i da ste vi uspeli ako spavate sa njim. To utiče na devojke, ali ja pokušam da naučim devojke da to ne čine muškaraca, taj status. Ali u realnom svetu dosta utiče. Eto, možemo to da znamo. Ali šta čini pravog muškarca po meni? Da je sposoban da zaradi za normalan život. Znači, ljudi, to sam pričao, ljudi, brate, mešaju luksuz i znači normalan život. Znači, normalan život da bude dobar, da bude jak i to je to. To je muškarac, znači, da nije kuravar i tako dalje, te fore, razumeš? A ne to što on ima na Instagramu 300.000 pratioca ili šta god. Toga ne čimuška, to su sve jajere, ja znam svi ti koji su kao malo uspješni, to su sve jajere. Razumeš, i djevojke naših jure i mi se kad spavaju s njim, jebote, s kim sam spavala? Sa jadnikom, koji te koristi, koji kući ženu ima. Pa zamisli ti, lik ima ženu i ti spavaš s njim. I ti si mislila da si nešto uradila, a ti si samo njemu crta, brate. Znači, zamisli ti lika koji ima kući ženu sa decom i on vara nju, brate. Radi nešto što ona, znaš, ne želi. Znači, pa tamo neku drolju, je li to čovjek? Ajde sad budemo realni. Znaš po tebi, brate. Da li je to čovjek, brate? Pa meni to nisu, brate. Ja dosta imam prijatelja koji dele tu ideologiju i ja sam protiv toga. Znači, ako si, znači, brate, ako si ušao u brak, brate, nema. Nema ono kurice. U kojim situacijama si za razvod? Prevara. Znači, fizička prevara. Može da bude, brate, i prevara onako preko porukice, kroz neke jake poruke. Jer to je definitivno neki uvod u prevaru, ako ih nisu hvatiti bi. I ako partner suviše zapostavi sebe fizički. Smatram isto da je to jako bitno i da se upravo zbog toga dosta gase strasti, tipa opusti se žena u braku, uđe sa njim kao top riba u braku i posle se usvinji, ugoji u trudnoći ili van, ili posle trudnoće. Svi znamo da kad si trudna možeš da održaš idealno svoju kilažu, ako ideš zdravo, samo ti stomak raste, znaš ono? A budiš ovako top i dalje, kad se posle to izađe dete, bude full. I mislim da to, brate, ako tvoja žena se ugoji ili muškarac isto ako počne da bude neuredan, ja kažem ljudima da vi se ponašate tokom cele veze kao na početku veze, da se stalno, ono, da budeš stalno čist, da ono, budeš sve u fullu, da se trudiš, to bi bilo sve top. Ali oni, brate, se smuvaju, u početku se trude, daju maksimum od sebe prvih mjesec dana, i onda posle naglo kao, ko će više se sprema, ko će da bude tako top, sve full, ko će da pazi, znači, vodi računa da top izgledam, i onda ti
ti kad popadneš fizički, ti nemaš uopšte volju za, za partnerom, to je ako tvoj partner se ugoji. Pa znam i sad ti se smoješ sa nekom ribom, ajde budemo realni. Top riba i posle 3 godine braka ona se usinji. Realno, brate. Znači, mora da se vodi računa dok si u braku, to je borba, to je jedan prelep, prelep događaj. Ali taj događaj, ovaj, znači, zahteva rad. I, znači, razumevanje isto. Znači, u najboljoj smo situaciji mi mali debeli, ako kao takvi uđemo u brak, to nema razočarenja. Znači, ona je ušla sa tobom u brak, brate, znači, top, brate. Gore ne može. Gore ne može, brate. Može se spasi ako imaš mnogo para, buraz, jebi ga. Ej, jebi ga. Da, daj nešto drugo. Ili nešto drugo, ako imaš veliko, ne znam. Ali para su ti tu bitno isto. Koliko se devojke lože na pare i koliko su sa druge strane muškarci spremni da postanu sponzoruše? Pa devojke se lože dosta na pare, to su mučnice, ti treba da se ložiš na muškarca koji možda zaradi, naravno treba da budeš sa muškarcem koji, brate, je neki lenjštine, znaš, ono da neće ništa da radi. Ali ti da se ložiš na muškarca koji ima 10 kola, to ne vidim point toga, brate. Znači, tebi treba muškarac koji može ti plati račune, stan, da ti dete, ovaj, znači prehrani, da možete otići, brate, na neko more, zimovanje. To je neka normalna, brate, priča. Sad one gledaju mnogo internet. Sad vidim na internetu ove što fejkuju tamo kola, razumeš, Miami, Maldivi, razumeš, tamo se putuje. I ona gleda te ljude koji su bukvalno 0,5% u svetu i ona misli da to svaka djevojka zaslužuje i taj se sistem tera. Ili takav ili nikakav. Ja to zaslužujem. Ja to zaslužujem. Tako muškarci zasluže. Takvi muškarci, brate, nema ih, brate, ni 1%. Iako ih ima ono, 1%, vratno su 0,5% maturi, ono ima 50 godina, brate, koji su uspeli tako te godine. Znači, ono, društvene mreže su, da kažemo, slušali tu sliku realnosti, brate. Znaš, ono, vidiš tamo na internetu kako se vozakuju po G klasi, leo desni idu svuda i misliš da to ima svaki, a nema, brate. Dosta skupih automobila ima po Dubaju, i onda dolazimo do toga da li su naše manekenke zaista manekenke kad odu tamo. Manekenke na kurcu manekenke. Vidi, ako ti vidiš da devojka, sad ću vam ja objasniti jedan trik, gledalci. Ako vidite da devojka na Instagramu putuje, znači čast je Zlatibor, znači Koponik, pa ode Španija, pa ode i Italija, pa ode... Pa malo Crna Gora, pa ode, brate, negde, pa ode Dubaj. I ti vidiš da ona svaki drugi mesec negde ide ili svaki mesec ide. A na slikama nema dečka pored nje ili oca koji je to obezbedio. Čekaj, druže, pa šta ti radiš, brate? Koji je taj posao koji tebi obezbeđuje sve te pare? Možda degustat, nisi razmišljao. Ali vidi, ajde da kažemo, ima taj posao koji te pak daje. Ali, ja koliko znam, ti imaš 2 puta godišnji odmor. Nemaš svaki mesec odmor. Znači, ako ti vidiš da devojka, a njeni roditelji su niko, mislim, niko ništa roditelji koji imaju plate 80, 70, 60, i to 80, 70, 70 u Beogradu, dole, još i vidiš da je ona došla iz provincije, došla je, razumeš, sa juga Srbije, ili došla, tipa, ne znam, od malo, nije i Beograd gde ljudi imaju manje plate, ja sam iz Vranja pa znam dole imaju znači manje plate. I ono je došlo u Beograd i odjedno ima sve. Ili ode u Dubaji i tamo bleji, ono po onim hotelima, pa šta radiš ti sestro? Nisi ni fitness trener, nisi ništa. Manekinka, pa za koji ti magazin, kako se to radi, za koji ti radiš modnu kuću, daj pokažete tu modnu kuću, daj pokažete tamo gde se slikate, pokažete na poslu neki dan. Pokažete nešto da vidimo gde vi to radite. Sere im se usta, brate. Eto što radi. Sere im se usta i jebu se za pare. Znači svaka devojka koja to postavlja na internetu gde putuje stalno se ona hvali, ona tebi govori između redova šta treba ti njoj da daš da bi je znaš, zaprcuju. I znači jebe se za pare. Znači ne može neko meni da objasni da ti imaš pare da ideš, razumeš, svaki mjesec negde. Italija, Španija, razumeš, pa malo odeš, ne znam, Crna Gora, pa odeš, brate, ne znam gde, pa odeš na Zlatibor, pa ko po one duže, žege, pa daj šta radiš, da je toliko pošteno da ja da radim, ja ću da radim, nije pravo. Porto Montenegro. Daj, brate, molim te, brate. Znači, to ti ima jasno da se sevaju za pare i danas to dosta radi za pare. Koji ženi kasnije? Pa ženi tali koji
ovaj, koji nije upućen, ono dođe, znači, obradi ga i ko može. Ali ja opet da naglasim da su mi te devojke ono više ono kao, kao poštenije jer se za parabara jebu nego ove koje se jebu za piće u ovaj, i par lepih reči u, u klubu, da je neki batica sa parama, ono, odvezi ih na čovjek kolima kući i sutradan je plati večeru ili neki, neku bleju je plati i izjebe i poslije pošli kući. Te su mnogo gore nego ove koje se jebu za parama, barem znaju šta rade. Znači, da me keru, kecu moram i daš pare. A ove koje se jebu tu naokolo za par pića i za bleju jednu, te su mi gore. Ja sam vidio dosta puta za koktel ili dva, pošto sam radio taj posao 10 godina. Da, ne znam zašto si ti sve vidio. Ja sam, brate, vidio situaciju, znam za situaciju gde je u klubu Likuša došla sa dečkom i mi smo videli da je došla sa dečkom, mislim, znamo je iz tog mesta, otišla u WC i u WC je bila neka haos, neko vrište. I ona je, mi smo tamo otišli da vidimo, to se sve smirilo, ona se vratila, posle opet otišla u WC, mi otišla opet, znaš da vidimo da li nešto ima u WC-u, pošto muški ženski WC bio je tako blizu, ali tu ima jedan hol, ali ono, stalno se dešavalo da neko to nekog snimi, nešto se radi, da se deru, da se guraju, i mi otišli, i ona je oralno duvala nekom liku, i vrati se i dođe sa o dečkom tu opet, znaš? Ja sam tad, znači, ono, ja sam bio 2 dana, veruj mi, u kurcu, kad vidiš šta ljudi rade. Naravno, ja sam tom dečku to rekao, on je posle, znači, ostavio, ja i moj drug smo mu rekli, i to je to, ali koliko, to, koliko će ti u ljudski rod može da se razočaraš? Zamisli to, brate. Zamisli, bliš sa devojkom i tvoja riba do veci izune koliko ima ti dođe tu. Da se malo ljube u separaju. Ne znam, majke mi, ne znam. Skoro sam video isto klip neki da je 7:1. Jebo, je to sportisti. Mislim, ja neću, ono, sportista, ne znam ti njegove otake. I onda se, devojke lože na te likove. 7 likova jebu jednu ribu, brate. I je rekao, treba vas sve pobiti. Sve, vama da se odseče kurac, a njoj ne znam šta su radi iskreno, njoj da se, ono, da se pošli negde, brate, da se leči. Znaš, pošto je žensko, ajde malo da je, a vama da se kurac odseče, brate. Zamisli ti 7 ljudi. Pa imaš jedan klinac, sad sam video skoro isto jedan klinac, jebu neku ovo Likušu na splavu i snimao i stavio na story, brate. I posle kao obrisao, međutim kasno već to snimili par tu klinaca, pa sad delate video po tu u društvu. Zamislite to, brate. A imaju 16 godina. I sad tebi to bude čerka, brate. I, a ovaj ti degen bude sin. Ne znam, brate, u 16 godina, ja znam, ja to u te godine nisam znao za to, to jebanje, to meni je bilo totalno drugačije. Da li treba zakon sprovoditi nad mlađima od 18? Da. Uzmi ti slobodno vode, jer stalno kreneš, to sam video u prošloj, pa to je to neki vratiš. Treba. Jako su svesni šta rade. I ja sam za to, da se zakon bude, da se uvede za ispod 18 godina. Jer ja kad sam bio klinac, ja sam tačno znao šta je loše, šta nije. Ja se znam kad sam bio klinac, brate, kao on je upao u loše društvo, kao šta si upao, degenerik u loše društvo, ovi roditelji gdje bili danas. Ja kad sam imao 7 godina, znam se, idem u školu, prvi razred, vidim ljudi koji puše cigare. Znao sam da je to loše, nisam u tu krupu našao što treba da uđem, ja znam da je loše. Dete je svesno, veruj mi, već, ali ne pričamo sa 10 godina. Već si svesno šta radiš, šta ne radiš, znači treba se uvede zakon, brat, ozbiljan. Ok, da ti napraviš neku malu grešku kao dete, nešto napraviš, opsuješ nešto, ali da ti praviš toliko velike greške. Šta ako on ima 16 godina, ona nije znala šta je kurac, a, i da ne smije se jebe u 16 godina i da ovdje se jebe još u WC-u na splavu, a on nije znao da ne smije se to da radi i još da snima, šta nije znao, deca. Pa deci su vam roli, si vidio ovo što su se bre, znači potrovali. Potrovali, metil alkoholom, a. Si vidio ti to, 13 godina dete u noćnom klubu. Pa to su krivi roditelji. Ne treba lemati možda roditelji. Kako ne treba? Vi ste pustili dete od 13 godina u klubu. Ko je vama ovo dao pravo naš, da imate dete, degenerici jedni? Da li bi uveo, brate, neki test ko ima pravo da ima dete? Da, kao što je rekao Nikola Tesla. Nekim ljudima ne treba dozvoliti da šire seme. Kraj priče. Mislim ti tom debilu koji ima dete sa 13 godina u klubu. Mišli da vam pametan? I posle deca mi krijemo. Pa treba kad su mi roditelji degenerici. Razumeš? Ne se sad mogu iznevjerati zato što su debili. I gledam tu
po kraju, znaš, i gledam to po grado kako se ponašaju, roditelji su debili, znači, deca im šefuju, brate. Znači, znaš kako im šefuju, brate? Ne možda veruješ, brate. Znači, roditelji su debili i sve te roditelje koji su ta deca potvrla, treba da se kazne ozbiljno. Ne u zatvor, novčano, brate. To ih boli. Novčano, buraz. Ne ih usireš, retarde. E, baš, tako. Zašto vraćamo smrtnu kaznu i šišamo glave? Pa smrtnu kaznu bi vratio za silovanje. To bi klasično ili postupak? Ne, pa ne bi ja nikog mučio. Ja bi samo, ono, da ga likvidiraš i posle... Vidiš, Boki, što je gospodin. Što je demokratski nastrojen gospodin. Znači, brate, ja ga ne mučio, nikad nisam za mučenje, znači ja mu ozmem ovo zemaljski život i posle pustim naš da ga Bog časti. Nemam ja ništa, nisam ja nikog tu da mučim. Za silovanje, ako si upao nekomu u kuću i time ugrozio decu, nekome ženu, isto za to ne smije to ti pada na pamet, to je možda te dve stvari bi uveo kaznu. A ako ne, smrtno, ali možda to previše jako, treba dati možda nekome naš se pokaje, doživotna, brate. Nek bude, da kažemo, doživotna i isto za, znači, za silovanje doživotna, za upad u kuću nekome i za lažno. Kako se to lažno? Lažna optužba. Optužba silovanja. Znači, ako devojka lažno kaže, ako devojka kaže, znači, on me silovao i na kraju se ispostavi da nije, nego da je lažno to rekla, da bi ga nešto sjebala. To je ono da što sam ti pričao u prošloj, da sa lik koga znam izvukao samo zato što je snimao i u suštini tajno je snimao, on je s jedne strane svi bi rekli ispao kreten jer je to uradio, a sa druge strane da nije imao to sad bi gulio 15 godina. Zamisli ti, brate, dođe ti takva neka osoba, ja se izvinjam, i hoće je dobrojno da spava s tobom i ti posle toga kažeš neću više da budem s tobom, ono leo desno. I ona te optuži za silovanje. I ti, ono, što kažeš, ti vidiš da su tijeli, znači, čak da ga, znači, ubiju. Znači, njegovi roditelji. Zamisli to, te neko ubije zbog toga što si ti jedna kučkica mala koja nije dobila ono što je htjela. A zna si prvo da daš ono svoje dole. To si znala da daš. To možda daš. Ono je to davaju, brate, pa ti da pitaš sad devojku, daj mi telefon, ono će ti reći, ne može telefon, ali evo ti ovo dole. Znači, one više cene svoj telefon i pare, znači, što kaže ona čovjek, to je baš pametna stvar. Neće ti dati 500 evra ovako, znači, ona 500 evra neću da dam, a telo zato daje ovako. Znači, ona tebi i ne daje telefon ili šta god, zato ti daje tvoje telo ovako, izvolite. Što je mnogo privatnije i vrednije i ličnije i sve. A telefon je bolje zaštićen, ima šifr. Da, vrate, razumiješ kao vrate, može ovo, nema, ono ti znaš onaj telefon koji sam pučno govori. Ali telefon već ima tu neke brojke, tu se nešto krije, nešto ima tu. Tako da ono, brate, šta ti kajem, više vrednuju svoje telefone ili bilo šta. E, kad bi čuo da je svoje telo kao telefone, a, gdje bi nam kraj bio, brate? A? Zamisli to. Jesi video tu foru kao kako se najčešće raspadaju veze, pošto neki tip u Americi hoda i onda traži da razmene telefone na 2 minute i otključe. Ili ono kao, ono da jede, ono ovde, i on kao krene po čašu i ono kao našto mu telefon. Pa vidi, definitivno, ako ti djevojka krije telefon, ajde tipa da se zajedno mjesec dana, pa kapiram, još nije vreme. Ako vi već budete 3 mjeseca zajedno ili više i već počinjete da spavate jedan kod drugog, da živite zajedno, ako ona te od tebe krije ovaj telefon, gledajte, nešto se tu dešava. Šta se dešava, ne znam. Možda ima nešto, možda nešto radi, sumnjivo, pa neće ti dati telefon. Ali u većini slučajeva, kada mislim sumnjivo, možda nešto ima, no ne znam, nija šta, u vezi posla nešto možda, nešto sumnjivo radi, ali kažem ti, u suštini te vara, brate, nešto ima što ti ne smiješ da vidiš. Ili čuo još neki usmeo nekog, razumeš? Znači, ako ti telefon ne da, braću, da vam kažem odmah, znači nešto vam radi i izleđe, to je to. Nema potrebe da ti telefon ne da. Ja moj telefon dam moj devojci, ona meni njen, da, kad god treba, niti imamo šifre, mislim imamo šifre, ali znamo naše šifre, to je to. Ne vidim pojentu što bi krilo mene na telefon i ja od nje. Šta imam tu? Imam neki sastav za nuklearnu bombu, ga prijam, ono, pa ne smije nešto da vidi, ili šta god. Što su ti sigurni signali, pored toga da jedan partner vara drugoga? Kad se noću ne javlja, znači imam kao zaspo,
Kad igra ono, kad igra toplo hladno, to su neke ono užasne stvari. I šta još možda bude, brate? I ako je tipa navadaš da se dopisuje dva puta, to ti sigurno. Znači jednom ako se navato, pa kako neće više, ajde, zavisi koja prepiska, ako drugi put navataš, piši propalo. U suštini, piši propalo. Ne mora opet da znači, može desiti da sve te stvari tvoja djevojka radi, jer te nikad ne prevari, razumeš, a možda bude da bude top, a u stvari da te vara. Ne mora da znači, ali ukazuju, u većini slučaju je tako. Kao što sam rekao. Sad reci mi, da li je lascivno dopisivanje bez spavanja prevara? Jeste, jeste. Nema potrebe da... šta nam može se dopisuje sa ovo drugim muškarcem? O čemu da priču? To kad dođe tvoja djevojka i kaže ti pa dopisujemo se duže, što, o čemu se ti dopisuješ sa drugim muškarcem? Ti imaš svoje drugarice, ne kapiram ta muško-ženska priča. O čemu ono, može se ti dopisati što je muškaracem sa drugim muškaracem? Zašto? Kad ti znaš koje su njegove namere, si ti glupa? Šta, ne znam, jeste vi glupi svi, brate, ne znam šta je s ljudima, šta ja ovako, sad sam ja sam, na primjer, nemam devojku, idem ovako po internetu i vidim neku Irenu i kažem, jao, kako je ova Irena lepa devojka, sigurno bi mi bila dobar prijatelj. Ne, nego je vidiš na internetu i kažeš, bote, kakva ribetina, da provamo nešto. Sad već znaš da će se posle provjeravati koji je Rena. To. Razumeš? Jel ti tako ideš po internetu i kažeš, vidi ova, ne znam, Irena, kao vidi kako je lepa devojka, možda bi samo da je dobra prijatelj. Možda se čujemo s njom oko nešto da papričamo. Ne, nego kažeš, dobro riba, da provamo nešto s njom. I ona to znaju devojke, ali vole da drže svoje opcije blizu i da imaju više pažnje. I to je to. Znači, ako vidiš da se dopisuje na bilo kakav način sa nekim muškarcem, ono, probaj to da ispraviš, ako ne može da ispraviš, ćao. A ako nije voljna se promeni zbog tebe, onda nema ništa od nje. Kako ti se čini je oni partneri koji kažu prevario sam ili prevarila me, ali pružili smo jedno drugom drugu šansu? Vidi, ne osuđujem, imaš ljude svakakve. Ja sam znao da dopustim nekad te neke, to neko znači da kažemo neformalno dopisivanje, znaš, na prošle teorike sad ne, ali ti kažem, znao sam ono, mislim da to, preko tih stvari može se pređe, ako neko tako neko sitno dopisiva nešto, pređeš pa, ali ako se promeni naravno, jer ona ne može, ako to radi, ne može non stop to da krije, ona će da radi 2-3 mjeseca dobro i ona će jednom opet naći sjebe. Daj će, te više reći na kraju krajeva lik neki, razumeš? Čući se, ima sad naš iz glupih, odeš negdje da izblejiš i kaže lik, brate, vidi s kojom se ribom čujemo, a on tvoja riba, razumeš? To se non stop ono dešava. Ali ima dosta ljudi, brate, gde to neko može da prilaziđe. Tipa, daću još jednu šansu što me prevarili, daću mu još jednu šansu što on mene prevario. Ko može, nek izvoli. Ja ne mogu. Ja ne mogu, ja znam, ono, kad zamisli, ja sam neko i moje djevojci, i kad se posvađamo, ako se ne čujemo 10 dana tipa, ako si ti spala s nekim u tom među vremenu, to nije prevarili, nismo bili zajedno, ali kad si ti stigla da spalaš s nekim u to vreme, i ako si bila s nekim, ne znam, i posle mesec, dva, ako si bila s nekim, ja te više ne vraćam jer si već bila sa, znači, drugim muškarcem. E, kapiraš. Ja kad bi sad saznao da je moja devojka mene prevarila, sigurno sam siguran da sam video, pošto dosta muškarci lažu, da vidim dokaz čist, da me prevarila, da je spavala s nekim muškarcem, da je čak poljubila nekog muškarca, ostavio bi 100%. Kogod je volim, kogod sam sa njom planirao sve, da imam sa njom dete, ostavio bi. Ne, nema problema. Ono, opraštam neke stvari, ali to ne. To ne. Možeš li tu da eventualno razumeš sa neke strane muškarca koji ima padne mrak na oči? Pa bije ženu. Pa vidi, ja ne opravdavam nasilje, ali žene moraju da budu svesne da nisu svi muškarci isti. Isto tako ću da slobodno kažem da u dosta situacije žena izazove nasilje od strane muškarca. Znači ona izazove da on je napadne. Ne opravdavam, ali jednostavno je tako. I tako da se stojim iza jedne činjenice da su žene fizički jače nas, da bi nas tukle više nego bilo ko. To ti garantujem. Znači da je žena fizički jača od tebe, kao što možemo da vidimo i na eksperimente javne, kao što je, znači, zadruga. Koliko ga više napada fizički? Žena ili muškarci?
žene napadaju non stop fizički, udaraju prve i vrište i štipu i grebu i jure i prete i tuku. I to sve vidimo na javnim mestima gde se to snima. Tako isto i u kući. Ja znam iz iskustva. Žena te pored napadne, znači ono, kad ne možeš tobom izdajati na kraj reči, ono te napadne. Da ti garantujem, da su žene fizički jače, da bi nastukle. Kao volar. Šta bi radio da te na silu zatvore jedno 10 dana u zadrugu? Pa ne znam, brate. Možda bi prebio nekog. Pa sigurno bi nekog prebio. Pošto sam dobio poziv. Ali, kako se zove, svašta bi to bilo, verujem, brate, ono su gnjide, jer se tu i huška, tu ti kaže ovaj, vidi ovog sad napadne, nije to samo ljudi misli, tu se igra i reality, brate, on te pozove i kaže ti ovog sad, znači napadneš, ovog sad maltretiraš, ovog sad moraš ti da smuvaš, tipa, dajem ti primjer, ima se tu igre koje se igraju, razumeš, bilo bi to jako zajebano. Pa zamisli ti, natrgne ono Milano Kulić, da te kao muva. Znaš ono, kao ono... Šta bi radio sada? To je bilo haos. Da, pa vjerujem mi bolje da... Da ne zameri... Ja bi se ogubio, brati, ti ne možeš pobaneš o nje. Zamisli ono je stvore da se tu vrati kao onog lika, onog... Kako... Da li bi ti bilo gore da te recimo muva Miljana Kulić ili onaj mali što voli druge male? Pa, brati, ja ono što sam gledao, pošto on muva, i on, ja tako nekada ispratim na TikToku izlazim i snimci oni. I da on beš muva onog Janjuša. Jeste, jeste. Pa on je manje napadan, brati. A ona Miljana Kulić kad krene buraz, kad je muvala, on ne znam koji beš to dao, trojka ili četvorka za drugog onog, ne znam kako se beš ono za lik, znaš kada je muvala, ono je stvarno strašno, brate. Ne može se lik otarasi, brate, onda je u tebe sedne, razumeš, pa te on hoćete poljubi, razumeš, baš je zajebano. A ovaj misli ljudi dođe pa ti nešto kaže, samo ja sam onako, ja sam ovakav, ali neće da te pipne ništa, razumeš. Ali nijedan ni drugi ne bi volao, ali ne znam, brate, užasni su mi oboje. Koliko ima kod muškaraca koji su predstavljeni kao mačo muškarci na javnoj sceni Uroša? A, vidi, ako sam dobro razumeo, znači koliko ima muškaraca koji su kao muškaraci, a ostali se ono, mnogo. Znaš koliko ima ožnijih ljudi koji su sa strane pederi? Niste svesni koliko sam ja čuo i video. Znači da vam kažem, svi ti muškarci, dosta njih su, brate, kako se to kaže, latentni, vole i muško. Znači imaju ženu i decu, ali vole i sa strane. Ne možda veruješ koji su likovi. Koji bi sad iznao neke činjenice, ono, ali ne bi to nikad rekao, pošto su to prijatne stvari, ali sam, ono, mnogo od njih. Tako da devojke isto pasite, brate, ima mnogo od tih, kao muškarac, u stvari su, ono, vole i da ga prime i jebi ga. Ono, ali tu u tim ono vezam koliko sam ja skonto imao, valjda koga samo prima, koga samo daje, koga prima i daje, ne znam kako to se vidio, sam čuo svašta. Da, ima tu puno pravaca za kulisanje. Lepo to ide, znaš. Šta ti je najluđe trenutno u društvu kod nas? Je li ima neka pojava da... Najluđe mi je, brate, ne znam, ne znam šta mi rekao, brate. Ajke mi, čekaj sad da vidim šta ima najluđe. Ne znam, brate, možda feminizam, brate, i te žene, to mi je nešto najluđe što postoji, ne znam za koja se prava one bore. Video si onu reklamu za diktovanje prozora. Liba, mene neko jebe ovde. E, ali konačno si, znači, trebalo ti je, sad ću ti reći, trebalo ti je sat vremena da kažeš li, da te povuče na Vranjanski. Na Vranjanski, brate. Da se otkriješ. Brate, mene neko ovde zeza, buraz, šta je s onim ženama, brate? Šta je tu uvredljivo, brate? To je taj femini... A ona, likuša, ona plava, ne znam kako se zove, ta mene, mislim da me jednom prozivala. Brate, ima 50 godina. Plemkinja. Imaš 50 godina, nemaš još muža, pa šta ti to govori? Da si pametna, mnogo da si dobra. Ti kad vidiš ženu, da sa 50 godina nema ženu i nema decu i muža, to ti sve govori. Nema 50 godina, kad vidiš, ima preko 35 godina. Da nema muža, da nema prsten, a ima 35 godina, čak i 30. To ti sve jasno, znači ona je sebe, razumeš, davala tako naokolo muškaracima, kulirala dobre muškarce, koji su došli sa pravom namerom da je žene, ti su dosadni, ali ovi su dobri frajeri, ovi. To ti sve govori, istrošena, razbucana, i ona sad isfustrirana, i ona je isfustrirana u dubini duše, razumeš.
haos, brate, majke mi, znači taj feminizam je to baš, baš jedno haos i te žene to... Koliko ste puta napale do sada feminiskinje? Mnogo puta, brate. Šta, ja sam ti kaže? Omiljen muškarac. Pa da se ono, da živim u 19. veku, da sam nasilnik, da ja tučem svoje žene. Kaže, jedna rekla na live-u, sjećam se, kaže, sve vi koje branite Dušana, ja vam želim takvog Dušana u vezi, kaže. E pa da vidite šta je nasilnik. E, u životu nisam ženu udario ili bilo šta. Nikad u životu. Razumeš? Svašta mi rade, napadaju moj profil, prijavljuju me i tako dalje. Svašta, brate. Ugasili mi profil na godinu dana, beš jednom. Haos, brate. Mrze me kao da se najveći neprijatelj, a ja sam u stvari najveći prijatelj. Razumeš? Ja govorim istinu i govorim ono. Ne kapiram pojentu tog, ovo što da kažem, taj feminizam. Za koje prava se vi borite? Šta vi imate? Radite. I radite kao muškarci. Možete, znaš da radite. Problema nema. Ako se nešto desi muškarcu ili ženi, naprimjer, ako se nešto desi, znači, ko ima prednost? Ako se desi prema tebi nešto i da, žena ima prednost. Jasno. Šta hoćeš još, brate? Možete da bijete muškarce, znači, da udarate, to, znači, to vam se oprašta. Sve vam se oprašta. Ako ti, tipa, ne znam, ma šta god da urodiš, žene imaju svuda privilegiju i na poslu i gde god. A možeš li kao muškarac da objasniš sebi muškarce koji zaista dobijaju batine od žena? Da objasnim? Pa, brate, ako su neke velike batine, onda, brate, ono, kažeš, brate, odeš od nje. Ako su ovako neke poramene batine, neka devojka, nešto ne vjera, nešto, to mi je, ono, nemam, to mi je okej, brate. Ali ovako, ako stalno dobiješ batine, mada nisam za to da nikog, da nekog udari, stalno nisam... toga, nisam ja prislica toga, osim onako, ono, kad te neko napane na ulici, jebi ga, ono, obraniš se, moraš tako da, znaš, to podržavam. Ali ovo u jednoj zajednici, kao što je brak, ili veza, nisam za to. Sad znam da ćeš ti ispasti profesionalno, i odgovorit ćeš profesionalno, ali koji je signal momku ako mu devojka za personalnog trenera izabere Dušana Ilića? Znači, koji je signal momku da, brate moj, da nikad nećeš ništa naždima sa mnom i to je to. Nikad, brate, nema šanse. Ja vidi, ja sam neko javno, koja neka devojka, ako ima neke dokaze, neka objavi za nešto, da sam ja nekog spavao s nekom zavisnom devojkom, da sam ja muvao devojke, sam pisao, nikom ne pišem koja mi se javlja. Ja odgovorim, ako mi se svidi, ranije sad već neću se ni sa kim osim sa mojom devojkom. Nemam, kod mene je profesionalnost i gde god se meša biznis i te stvari, nikad ne može ti ovaj biznis uspe. Nema šanse, to će se čuje, brate. Ima se čuje. Ona bila, zamisli ti koja je to bruka, brate, ti kao trener, tebi dođe, znači riba neka i ti s njima spavaš i to se čuje. I ona bila sa njim, pa ona će ti reći, čekaj, ovo šta li je trener ili tu jebe ribe, znači, ona... Ovo je naokolo koje mu dolaze, kao tu neki fitness treneri po ovoj tretanama, što su kolu minisom. Razumeš? Tako da ono, to nikako. To nikako u biznesu, to se ne mešam. I kad bi tako isto nešto držao neki kafić, što god sa radnicama, ne bi spavao, pa da su zadnji na svetu. I da nemam devojku, ne bi spavao. To nikad. To ne. Eto ta jedna žena koja je radila reakciju na reklamu koju smo pomenuli je isto snimila video gde kaže, devojke, ako vam muškarac određuje da li ćete ići same na more ili ne, onda ste definitivno glupe. Pa brate, vidi, znaš šta tu fora? Ako si ti sa dečkom, gledaj, meni su te devojke mnogo glupe, brate, a i ti momci su glupi. I tu su svi glupi ti koji su u to nekoj zajednici, a on nešto se mimo ilaze. Baš jako. Ti, glupačo jedna, ako hoćeš da imaš dečka i ako hoćeš znaš, da budeš u vezi, ne možeš da imaš navike kao da si sama. Znači, ako si odlučiš znaš, da imaš dečka, mora da budeš svesna da taj dečko neće da bude okej s tim da imaš muški prijatelj, da izlaziš u gradu, da ideš sama znaš, na more. Ti mora se za tu vezu žrtvuješ nešto, ako hoćeš da nešto uspe. Znači, nekog dečka koga boli kurac za tebe, pa će on znaš, da jebe sa strane, ti sa strane, pa šta je to? Cirkus. Isto tako, brate, i kažem i za momke. Ako, brate, vidiš da ne prati tvoje smjernice ili djevojke, ako vidiš da tvoje dečko ne prati smjernice i ostaviš ga, a ne su nešto se svađate pa izbaduš, kako ti ideš sama na more, a imaš dečka? Ne razumijem. Šta ćeš sama znaš na more, ne kapiram.
meni to bez veze, brate, znaš. Ono, ideš na more sa dečkom, pa ako te dečko pusti nek ide, meni je ono, okej, okay, znaš, sada ne budem kao ja nešto zatucan, brate, ali ako dečko nije u redu sa tim, što bi išao sam ti na more? I svi znamo što se dešava na moru. Pa ovi iz Crne Gore, znaš što im se pišu, ono, kada je, tipa, znaš kada je maj mesec, maj ili jun, i ovi kad krenu iz Crne Gore, sad kad dođu ove Beograđanke, bit će ludilo, kakve su... Znaš, Beograđanke, top su. Znači, oni, brate, ih javno tamo im govore, znaš, da ih karaju kada odu dole i one opet idu tamo. Znaš, to je za mene malo, znači, ponižavanje. Znači, oni pričaju tamo, znaš, da vas jebu, da vas otkinu, pa stavljaju, znaš, neke fore kao šta ćeš ti, a imaš dečko, znaš, neke gluposti, ne mogu sjetim koji tekst stavljaju, znaš, za momke, pa kao neki izbudve kao stavi, kao, brate, nemoj da brineš, brate, kao, znači, ja ti čuvam tvoju devojku. Na sigurno, kao, razumeš, kao neke stvari to stavljaju, razumeš, na TikTok te opisuje i one tamo opet idu. Meni je to bez veze baš mi je to loše, iskreno. Ali kažem ti, ono, ako dečko nije u redu s tim da ideš na more, bira dečka ili more. Šta ćeš ti, ne vidim poentu što bi ti išla sama na more. Meni je to, a imaš dečka, meni je to baš bez veze. Ne znam, brate, ja iskreno ne bi otišao sad na more, pitao bi djevojku, e ako ti ona da, idi. Ali ako mi kaže, nemoj da ideš. Ako se ona osjećala loše zbog toga, iskreno stvarno. Znači, ne bi otišao, brati, ćemo sledeće godine zajedno, pa meni je bitnija osoba ta pored mene, nego da sad ja prodam tu osobu zbog 10 dana mora, ili ne znam, kako ove, kao što malo presmijeli, što imaju para po dva meseca, jebi ga, one su malo jače finansijski od nas. A boraz, nema me i za 10 dana, brate. Jesi stavljao neka druge osobe pred izbor da biraju između tebe i još nečega? Da. Šta je bila druga ponuda? Pa tipa ako mi je kaže devojka, hoće ti ide naš na more, ili ja kažem, more ili ja, biraj. I ja uvek kad sam, ono kad kažem, idem na more, hoćeš li sa mnom? Isto ti isplaniram, ako nećeš, nećeš, ja ću da idem. Ali kažem ti, uvek pozovem. I ako ona kaže, idi, ja ću da idem, ako mi kaže, ne idi, ja iskreno, ne biš. Sada mi moja devojka kaže, ne mogu da idem na more, ja stvarno, či ne biš. Ako ona, ne može da ide, hoće da ide, ali ne može nešto, zbog nešto ne može da ide, ne biš. Ne biš, zato zašto zbog jednog mora da upropastim na sad nešto, neku vezu, razumeš? Od tipa, ne znam, dve godine. E, tu je upravo ta ljubav koja se nalazi u to žrtvovanje. Ići ćemo sledeće godine. Ali ti ako nekog stvarno voliš, ti ćemo tu ljubav i pokazati na delu. Znači, nije fora da voliš samo sebe. Jebeš ti tih 10-15 dana na mogućišću da te sa otacima, to što će ona znaš da misli, znaš da ja nju varam ili šta god, pa da bude teško, to nema veze, a? Znači, ako ja nju sama volim, ja ću da se žrtvujem za nju tamo trenutku i to je to. I tu se upravo vidi prava ljubav, brate. Postoje li stvari o kojima momak i devojka nikada ne mogu razgovarati, ali muž i žena? Postoje li, recimo, nešto što nikad ne bi mogao da podeliš sa svojom devojkom? Svojom devojkom nešto postoji što ne bi mogu da podelim, što ne bih htio da podelim. Ili mogao, brate, znaš da... Ne znam, sa ženom vjerojatno bi se sve podelio. Sa ženom, sa devojkom možda ne bi sve, ali sa ženom s kojom tipa osnovim porodicu, djecu sebi podelio. Mislim da bi se podelio, ne znam šta je sa to, nešto možda toliko bolestno da bi mogao se na podelim. Ali mislim kao moj životni saputnik, brate, s kojom gajemo zajedno decu, našu decu, mislim da ne postoji ništa što ne bi mogu da kažem. Pa sad gledam što uopšte i može biti tako bolesno. Da. Pa i ja ne znam. Da možda gledate, ne znam, Andriju i Anđelku zajedno ili tako nešto. Ne znam, majke, ne znam, mislim da ne postoji, pa šta, možda to da bude, evo te, znaš, ono. Jedno, ako si seko ljudi, ne znam, nemam pojma, ne bože, pa dobro, možda ne podališ ovako, ne znam šta. Veruješ li u to da se ljudi menjaju? Da, menjuju se, i to ovako mogu se pomenuti. Nekog promeni nešto u životu, mada možda je sad postoji naša ona izreka kao to ti samo, to ga samo postaklo da svoje pravo lice pokaže, možda i to. A je možda to pravi neki način opisivanja, ali mislim da čovjek može se promeniti, brate. Ja sam uspio se promeniti za neke stvari, znam po sebi, a to su ti, brate, 1%. Gde si postao bolji, gde si postao gori? Jer nešto uvek ide i na gore. Na gore da nešto ide. Pa možda nešto, neke stvari, ne znam šta ide na gore.
Za Hanoi na gore, brate. Jo, brate, i mnogo jedan, brate. Šta klopaš? Brate, sve klopam, ja. Znači, moja devojka ne može da se nagleda šta ja jedem sve. Znači, ja pođem u WC, ja jedem. Vratim se iz WC-a, ja jedem. I tako non stop. Znači, mnogo, tu sam, kako ide vreme, sve gore, trebam sve bolje i bolje. Šta ti je rekord? Rekord, brate. Pojao sam, prošle i prepočne nedelje sam pojao celu Nutelu od kilograma za nekih sat i po, dva. Dobre, još moraš, ja sam znao dve po 700 za 25 minuta. Evo, ti si trko, a? Ja nisam, ja sam onako na hrane, sa kropnice. Ja sam kropnice. Bez hleba, samo kašik. Aj, ja, bre. No, težak slatkiš, iskreno, Nutella je baš težak slatkiš. Ja vidim kad pojedem Nutellu, to je toliko teško za telo. Pojedem KitKat, ono, milku, čokoladu, to nije toliko teško, ali Nutella kad pojedem. Ukusna je, brate, ali je teška za telo, haos. I da opustiš gonos ovako crna posle. To smeće ima, to ne možda veraš. Haos, brate, baš težak slatkiš. Tako da, to mi ne kažem neki rekord koji ja znam. A mogu, znaš, da pojedem dosta, ne odjednom, ali ono, na sat vremena tako, non stop mogu da jedem. Gde se doveo u red? Gde se doveo u red? Pa doveo sam se u red što se tiče, ne znam, eto, prestao sam tipa da gledam tu pornografiju. Koliko ti je sad bilo teško da skinaš sa te stvari? Pa mnogo, brate. Znaš, mene je to jako krivo kad imam mlade momke koji to stavljaju kao da je to normalno nešto raditi. Trebao mi možda 5-6 godina, brate. 5 godina, otprilike. Tvrde borbe. Znači, ja sam to počeo da gledam mlad. Baš tvrde borbe. Tvrde borbe, brate. Majke mi. Znači, koji je to porok, brate? To ti je porok gore nego bilo šta, brate. I, znaš, mene to i izluđilo što je to kao normalno. Da neko gleda pornografiju i da masturbira. Ne samo, znači, pornografiju, nego i masturbiranje. Znači, ja evo sad 3 godine niti sam masturbirao, niti gleda pornografiju. Tačno ima 3 godine, i više možda malo. Možda malo manje, možda malo više, ne tačno, prestao sam više. I ja računam, ali 24. godine. Kad sam otprilike izgubio nevinost, posto toga, sam sve to izbacio, krenuo baš. Ali kažem ti, non stop, uspuni i padovi. Ono, prestanem, znaš, gledam na 3 meseca, pa se ono vratiš, pa prestanem. I onda sam čak prestao na godinu dana, pa se vratio. Znaš, ono, baš loša ta stvar. I te neke, možda neke loše navike koje sam imao, ne znam nija šta sa sve, ali ono, dosta sam se onako kao čovjek, ono, kažemo, poboljšao. Samo se popravi malo šta radna etika i hrana i to je to. To je ostalo, brate. To nakon godinu dana bilo kao da se prvi put vidite. Brate, to je bilo kao, brate. To jebi ga, to se vratilo, ne znam, nešto odjedno se nešto vratilo, nešto bilo u životu, mi se desilo, pa se nešto ja razočarao i onda kad se razočaraš ti uvijek ideš ka tim nekim stvarima. Znaš ono, alkoholu ili šta god, koji ima svoj porok. Jer ako se meti čovjek koji se, kao ako se nešto loše desi, onda se uvijek napije nešto, svako ima neki svoj izvodni ventil, kako to i ispoljava. I sad svako ima te neke svoje mračne strane koje radi, ko što radi, razumeš. Ja alkohol tipa nikad nisam uzeo usta, ali eto, kažemo, to je sad, za mene je to porok, kažem, ljudima nije. I sad kada pričam ovako o tome, ljudi kao vidi ga ovo što priča, to je normalno. Da masturbiraš, da gledaš po njom, kao to je brate, šta je to, to je okej. Za mene nije okej, brate. I nije okej, verujte mi. Ti si jedan lik da gledaš, zamisli, gledaš dvoje, pošto sam ono rekao jednom u jednom emisiji, sam rekao dva čovjeka. Gledaš djevojku i lika gde se jebu i ti na to masturbiraš, kao to, brate, kao, zamisli kako si jedan. Pa snimaj se, brate, stavi tu kameru i snimaj se, viš kako si jedan lik. Još kažu, ti si, brate, gej, kao. Kaže, ja govorim gej, što neko ja poviće. Jesu ti se nekad nabacivali i na taj način, jer sam imao neku situaciju pre, pa ima sad već 2 nedelje, uleteli su mi na TikTok live transseksualci i onda su mi tražili da dođu u emisiju. I ja sam odgovorio, rekao, ljudi uz dužno poštovanje ili devojke, ne znam šta ste, ja smatram da niste za emisiju, da ste više za neko psihološko savjetovanje i to, stvarno kultur. I onda mi je stizalo, još uvek mi stiže, kad god uđem 30-40 komentara u lajvu, ti bih hteo danas, samo ne možeš, pa si frustriran. Da. Znači, gledaj, dosta imaš muškarca koji vole trans osobe, brate. Ti ne možeš da veruješ. I ja ti kažem, tipa, sve ove trans osobe
koje su, kažemo, malo elitnije, koje su se dobro odradile, da ih sad ne imenujemo, ali sigurno ih znaš. Važno da si pokazao prstom. Da. Sve ove osobe koje su se dobro odradile, te da kažemo, kvalitetnije, kako da kažemo, tranže, ne znam, imaš ove, vidiš ga da je tranže iz aviona se vidi i vidiš nekog koji, brate, liči na nešto. Jer, brate, ono, vidiš, brate, tranžu koji je odradila taj homoski, taj ciklus što oni rade, operiše se i vidiš izgleda bolje od nekih riba, brate. A ne znaš da je tranža. I sad, znaš koliko muškarci, evo, ja vam kažem, znači, znaš koliko muškarci žele, znaš da probaju tranžu, ti ne možda veruješ, brate, koliko društvo otešlo, kurac, kaže, ne mogu, kao, brate, pa ne bi je ja jebao, ali bi je dao, znaš, kao da mi ga izudla, znaš. Mnogo njih. I to mogu se straight, ali pa meni nisi straight. Meni je tako, ako kaže neki lik koga znam, ja kažem, više ti nisi straight, ti si za mene gej, ti si spao s muškarcem, brate. Bez obzira što se on ima sad te hormone, ali to je muško, brate. Znaš. I dosta ima tih ljudi koji bi to volili, dosta muškarci koji su, kažem ti isto, i gejevi, ovako. Mnogo je zajebana priča, brate, vjeruj mi. Baš. Ima inače, pošto moma koji je bio pre tebe video, on je inače psiholog, i onda smo mi još davno pričali o tome da je OnlyFans napravljen kao platforma za deljenje kurseva od stolarije, farbanja, drveta, planinarenja, svega, a na kraju se zadržala samo pornografija. I danas to doslovno dolazi u Srbiji do tačke da devojka koja ima 18 godina uz Instagram daje i link OnlyFans. Pa da, to je danas aktuelno. To ti je, da kažemo, neka karta koja, ono, jeftina karta, brate, napariš ti pare na to, ali, ono, uničiš sebi obraz doživotno. Ja ne znam ko će ti devojke da ženi sutradan. Ne znam da li ono što razmišljaju, brate, o budućnosti, kako što možda razmišljaš, kako možda da dođeš, brate, onako da pogledaš sebe u gledalo i kažeš ja sam vredna osoba. Brate, ti misliš da je meni sad teško da ja ovaj, znači, napravim velike pare. Pa nije, brate, odem u Dubaj tamo, znači oni pedre da ih razguzim, eto para, brate. Ali čekaj, kako da ja posle, brate, sebe pogledam u gledalo i kažem ti si, brate, muško, evo, ti si, brate, to jajarik. Jebeš pedere, ono, jebeš muškarci ili šta god. Ili, ne znam, da ti se usta, ne bože, šta god. Ali jedno tu imaš takve ljude koji to mogu da pogutuju, brate. Pred 100 ljudi, 100 čudi. Imaš devu koja je OnlyFans i boli briga što je OnlyFans, znaš, ono kao, to je za nju to, ja sam kraljica, ali to je to. Ja ne znam koji će te žene, znaš, da ženi, ali uvijek je hoženi neki lik koji je bolestan, isto ko ni, znaš, nema tu sreće, veruj mi. Na kraju dana nisu srećne. To je definitivni zaključak, 100%, veruj mi. Doticali smo se u to, je izgubljeno je misije malo i tvog odnosa prema veri i prema Bogu. Sad ja opet trebam kao da te pitam šta misliš, znam u suštini, ali za ljude koji nisu imali prilike da čuju. Kako misliš, znači, za baš za veru i Boga? Da, tvoj odnos ka tome. Pa ja ono kažem ljudima da nije bitno koje su vere ispovesti. Ja poštujem jako muslimana, imam dosta prijatelja muslimana i ja jako poštujem muslimansku veru i hrišćansku svoju veru, ali definitivno možda budeš ono što sam prošli put rekao free agent, znači ne mora da budeš nikad pripadnik njene vere da bi ti bio dobar sa Bogom, znači blizak, znaš da bi ti znao Boga, ne moraš da imaš nikakvu veru. Lepo je biti u to pravoslavlju, ja se nekim stvarima ne slažem, tipa u pravoslavlju, tipa meni je ono bez veze da ideš, kada neko umre, znaš, onda se nosi hrana, čemu to? To je za mene pagansko, brate. To su čak i, da, običaji koji nemaju veze sa pravoslavljem. E, ali baš loše, da. I ono, kad dođe kao, znaš, ne volim to, tipa, jedan od većih, isto jedan greh ti, tipa da zoveš popa, na primjer, oče. Nije ti ono, nije on otac, brate, znaš. Jer ti, brate, ne moraš da ideš u crkvu, znaš, bi ti bio sa Bogom i ne moraš da slušaš popove, da oni tebi govore, moraš da ideš na liturgije. Okej, idi, nije to greška, ali nije moranje. Tebi kaže dođe otac i kaže ti to moraš da radiš. Ja smatram da ne moram to da radim. Lepo je otići u crkvu, lepo je sve, ali smatram da ti kući možeš, znaš, se moliš, da imaš kontakt sa Bogom i ti pokazuješ Bogu svojim delima. Ti kako odiš u crkvu i početi tamo i posto gradiš sve i svašta, niste bolji vredni kod mene, šta god. E sad, ima jedno staro pitanje, nažalost, dosta je bilo prisutno i u našoj istoriji, da ti neko traži, tačnije, da se odrekneš vere ili života, šta bi odabrao? Vere? A misliš Boga mog?
Pa naravno, ovaj, znaš da bi se ovaj rekao, ovaj celog života, nikad Boga ne bi izdao. Čemu to, ono, šta će mi taj kratki, razumeš, život ovaj, koji će prosto završi ovde da se odreknem od Boga? Nikad, na čemu, možda me ubiju. Udma možda me ubije i ja bih žrtvovao sve što treba za Boga. I to sad ljudima nekim zvuči bolesno, ali vrlo brzo će da shvate da nije bolesno i da je to prava priča. Jesi razmišljao nekad o tome šta sledi? Pa jesam, stalno razmišljam o tome, pratim tu, iskreno ti kažem, bit će testova, meni će Bog sigurno da testira za više stvari, jer da bi tebi bilo lako da sad tebi dođe, na primjer, ovi satanisti kažu, brate, vidi ako hoćeš da nastaviš da živiš ovako kako živiš, da imaš sve, mora te čipujemo, ako nećeš mora da bežeš iz grada ili mora da ideš tamo negde i ne možeš ništa da kupiš. Jezivo je malo, znaš. Znači, mora da odeš iz grada, mora i, na primjer, tvoja djelika kaže, ja hoću da ostanem ovako da živim u gradu, dajem ti primjer sa tim čipovanjem i to. Nije to što je, da kažemo, znači, luka koja je jednostavna. Još da misli, budeš sam u tome i tvoja porodica pristane na sve to, samo ti budeš taj koji neće pristane na to. I tu se vidi da ste pravi vernik. Zamisli to se desi. Da li bi otišao sam da živiš u šumu i da preživljavaš narednih, ne znam koliko vremena dok ne dođe Isus dole. E, pa se razmisli da toliko, znači jednostavno, ja bi pristao, brate. Mislim da bi pristao. Ono. Ali vidit ćemo koliko sam ja pravi vernik i koliko ja sam volim Boga kad bude bio testiran za te stvari. Sada mogu sam da pričam. Ja vidit ćemo kad bude došla neka velika lova, kad bude došli prilike svakakve, a znaš šta se krije iza toga. E tu se vidi u stvari šta se dešava. Ne možeš da vidiš da si ti jak muškarac i da li nikad ne bi, dajem ti primjer, znači ribu prevario ako ti ne dođe neka topa riba da bude i da napadne. Ne možeš da znaš. Ovako ti niko ne napada, pa nemaš prilike da prevaraš. Jel te voza ta priča da bude milion na računu i milion u garaži? Mene, brate, vozi, pa, brate, vidi, ja sam jako ambiciozan, ja bih volio da imam para, o toliko. Ali sam i naučio kroz neke moje, pošto sam imao neka finansijska blagostanja malo jača u mom životu, shvatio sam da ti treba mnogo, mnogo manje da bi život top. Mnogo manje, brate. Ti bukvalno sa 3-4 hiljada eura mesečno možeš da živiš poprilično dobro. Znači, da zimuješ dva puta, da letuješ dva puta. Imaš svoj stan, ako imaš svoj stan, brate, veruj mi. 3-4 hiljada eura lagano možeš da živiš, da ne pričamo sa 5 ili sa više. 10 hiljada, mislim još 10 hiljada mesečno. Znaš, ko se to pare, brate? Možda reći što ćeš u životu, realno. Nemaš problema. E sad zamisli da imaš milione, brate, to je već ono. Mislim da, ne znam, ja mislim da posle ne znam, za pametnog čovjeka koji ne želi skupo cena kola, da se ne kruči sa, ne znam, Rolls Royce ovih Bentley, šta ko već, mislim, ja to ne razumem, ili skupa kola, mislim da, brate, život posle 10.000 evra možda bude isti samo. Ne vidim razliku, ono, što bi ja bacao pare tipa na neki skup auto. Da, to je ona fora vrhunska što je izjavio jedan od Rockefellera. Pare ne znače puno u životu koji ima 50 milijardi možda nije srećnije od onog koji ima 30. Ne, brate, oni su baš, i jake cifre cepaju. Ali ti kažem, veruj mi, brate. Pa sad, jesi ti slažiš sa mnom da imaš 10.000 mesečno? I bi ti nešto, znači, da li ti nešto treba više, iskreno? Ma, to bi meni bilo previše. Ja pa, znam to ti da... kažem, brate. A znam, 5.000 evra da imaš, 600.000 dinara, druže, pa ti šta tim pravima radiš? Ono, možda, bukvalno možda radiš šta hoćeš, brate. Možeš, brate, da ono, ne znam šta hoćeš, možda radiš. Tako da, ono, ne treba mnogo para da bi. I opet, dolazimo do one izreke, nije srećan onaj kome ko ima mnogo nego, znači kome malo treba. Ti malo treba, brate, doći će ti i više nego što ti treba. I on će biti srećan. Šta je to malo što bi te privuklo da ponovo uđeš u oktagon? Pa, ja ću ući u oktagon, da će Bog samo da zdravlje. Ne znamo da li nam je drugar preživio današnji dan. Ne znam šta je s njim, da će Bog da je preživio i da je ostvario pobedu, jel te, ali ćemo vidjeti, naš brat Zec, ali kako se zove, ja se vraćam u oktagon, mislim da ću ove godine da doradim sigurno jednu borbu, znači jedna, taj poratak je, ne kažemo, sigurno, naravno, uz Božiju ovoj dozvolu, ništa ne valja da se to zaričeš levo desno, a zdravlje Božije dve, pa ćemo da vidimo. Još malo imam da skinem 5-6 kila,
Tako da idemo jako, brate. Imaš li tu neke snova, organizacija? Pa uvek sam maštao da budem UFC šampion, uvek, ceo svoj život. Pa ćemo da vidimo u suštini kako čovjek raste i kako prolazi vreme, malo se menja. Meni je cilj da ja se ostavim finansijski, da budem sam svoj gazda, jer uz te rezultate i to dobijaš. Ali definitivno sa dosta manjim dostignućima možda budeš sam svoj gazda i napraviš velike pare. Sad su počeli da daju baš velike pare. Ovo i po ove manje organizacije, kao što je KSV, Octagon, manje od UFC-a. Tako da, vidjet ćemo. Naravno, da uđem u UFC i tamo da postane šampion, jer što više sebi zadaš, veći cilj, to su ti šanse da budeš bliže njemu da dođeš. To je neka moja filozofija. Meni još jednom žao, to ti stvarno moram reći, što je onaj prethodni intervju propao, jer mi je bilo glupo da te na neke iste stvari bacamo, dosta toga dobrog i pametnog si govorio, pa meni nek ide na dušu što smo pričali o nekim drugim stvarima više, ali eto, bar da se iskupim na kraju malo, da trebaš navesti dve, tri situacije iz života koje su ti ostale u jako lepom sećanju, a da novac i ništa materijalno nije imalo veze sa njima, šta bi to bilo? Pa možda kad sam pobedio svoj prvi meč, profesionalni, znaš kad sam me svi otpisali, taj meč sam posjetio svom dedi i tad sam i njemu obećao da ću da, znaš da pobedim. To i dve, i koja još neka možda bude, brate, znaš da ne znam, buraz, ono, ali... Kad te ćal učio novim terminima. Ne znam, svašta nešto ima, brate, ali kažem ti, imao sam, iskreno, lep život sam imao, brate, ne mogu se poželim, brate. Pa eto, taj mi je meč dragi prvi jako, kad sam pobedio svog dedu, i eto, svaki meč, svaka pobeda mi je bila lepa, da kažem. To mi je, ti trenuci mi su mi baš lepi, znaš, kad pobedim, jer težak je sport i kad se isplati onaj rad, sve koji si krvario i prošlo kroz svi, svašta, ono, baš lepo bude, brate, majke mi. I jeste da uprobo ja, inače, da se nadolaže na selo, ne volim borenje, ne volim taj sport, to što to je za mene mučenje, to je jako težak sport, krva sport, jako loših ljudi imam. Kao što sam rekao u prošlom intervju, ja sam upoznao najgore ljudi u ovom sportu, u MMA sportu, jako su loši ljudi, jako su bezobrazni, jako su egoistični, puni sebe, ne mislim ni na koga, samo na svoju guzicu. Mrzim sport, mrzim ovo okruženje tih ljudi, ali to je put na kojem je Bog poslao, ja moram da idem tamo. Ali volim, šta će taj sport meni da u životu, volim taj osjećaj koji mi daje posle pobede i ono što će mi dati, kažem, tipa posle financijski i tako dalje. To je to. Šta bi preporučio mladim ljudima koji su ostali u Vranju? Pa, preporučio bih vam da ono, dobro odlučite šta žele, mogu naći i sreću u Vranju, može i dole se naprave pare, ali ono, preporučio svim ljudima da budu sa Bogom i to je to, ono, u suštini da ono, da budu pre svega dobri ljudi i da će doći se na svoje mjesto. Je jako ostalo malo, jako je se ostalo malo dobrih ljudi, iskreno. Svi su počeli da se nešto tu prenemažu i prodaju, tako da ako budeš dobar čovjek, ali ne znači da budeš ni glup, bit će ti dobro sigurno. Ima Bog svoje pute gdje će on tebe da uvede. Može biti, znaš šta je jako bitno, brate? Možeš da radiš, brate. Ako ne radiš, Bog ti neće pomoći. Ako nisi vredan, možda budeš dobro kako hoćeš. Znači, dobrota i rad mora da idu zajedno, da bi uspeo, jer nažalost, ljudi koji su loši, a rade više, tebe će uspeti. Koji imaju tu, da kažemo, znači, radno je tako bolje od tebe. Ako više radi, to je činjenica, to stane isto jedno, koje ljudi mogu s tim susretiti, znači, što je tamo taj pera koji je debil uspeo više od mene. Zato što je bio uporniji od tebe. To je činjenica. Pošto sam vidio dosta ljudi koji su stvarno bolidi, debili, glupi, ali brate, uporni su kao stoke. Kao stoke su uporni, ali glupi su, brate, ovako i loši ljudi, ali su uporni. I onda im uspe, brate. To se jako ceni taj rad. Dule, hvala ti puno i eto, da te vidimo sa prvim milionom uskoro. Da, daćemo, hvala tebi, brate. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.